Preko ne bi niti vrke. Sad nastaviti sjevo bude. Každa ti se vidi. To sam te rekao, da ga da, ne okrenu. Hop. Vidite ovako. Da, nije zadnji grem u šaraži. Ali ima ga neko. Mater jevo. Ti bi ovaj Spolić u gore, znaš, mora se pozdraviti sa njom. Mora se jebat, slikaj da ti stiga. Evo ličina. Ti vidio? Tu da nisi radi za Bežu. To je dole. Dim je stanica. Čisti vjetno dok od drugih čisti. Da, ali ovo... Dole do njega zavoja velikog. Znaš kao van. Slikaj ga tu ima. Znate, evo ti. Evo, kada ćemo da stavimo. Dobro ne. Ako nije više ne. Ovaj grb. Kako se prošao sad moj. Kaj si zgasi da stakla? Pa ne znam, mi svetilo, ne znam. Mislim da ti isto kad si ovaj. Ja sam tu ovdje. Možda neko dijagrama, ne vidimo s njega, rekao da nema nekam... Da, tu je uz drug. Toga je s ove strane, da nema. Tu je neko kabel. Kad je to? Rekao, to tamo za širinu auta ima. Ovo bi rekao da je rekao da sam prečki išao, vidite. Da je. To se malo spoji kad ja stisnem. Tu se okrenuo. Pa ga. Ko bi rekao da ovi cjaske nisu očistili? Da, ovo što sam imao. Oni su uvijek prvi. Iznenadilo je već si gradsko čistoće, maknuli su ralice. Da, pa je istina. Potrošio sam 79. Evo ovako, još je dobar. Da, na Golfa 99 pisalo. Da. Malo predmeta, to je ovaj malo kupizavi. Ovo sam ga na silu uštekao. Da, malo. Kako je dobro njemu. Samo to da se izvana vidi, iznutra. Vidim samo di ja s mobitel okrećem.
Tu se dole okrenemo. Ne osjeti da krene. Da, zgrada. A mene nije dugo po ovakvom snegu se vozio. Asfaltom no veće ne znam. No dobro klima. Sjebe mi ne vidimo poslije zavoja. Da, nije, tu je jebeni zavoj, to je. Ti vam treba snegu. Da. Evo vi.